Dobro večer, poštovani gledatelji. Evo, počinje kriz znanja. Prošle subote vam nisam bio jer sam bio na putu. Doveo sam maloga, pa sam bio osvitan prošle subote. S tim, sve vas lijepo pozdravljam, a mi ćemo nastaviti naš kviz da Bog da imao pa ne imao. Poštovanje, gospodine Matijević i Vlado. E, to mi je drago čut, gospodine voditelj. Molim lijepo. Vlado Matijević, a ja. Poštovanje. Čujte, pošto vas nije bilo u ovoj našoj emisiji, pa sam ja čačko po novinama i a sjetio sam se koliko sam ja tako pametan, pa sam se sjetio da mi neko, da tebe mogu zezat, da mi da tvoju sliku iz mladih dana, da ti iz mladosti. Iz kao djeteta ti je pokaže, može? Neko ti je od mojih susjeda dao. Da, mogu ti pokaži. Može, zašto ne? Pokaži kamelja. Evo kako je naš voditelj, kako je naš voditelj bio napredno dijete. A to je dok sam bio skroz mali. Da, da. A ja mislim da... I kako je tvoj mali? O, vitalan je, vitalan je. Je, na tatu. Vitalan je, ali daću ga da malo pošećeš. Dobio. Aj, dosta šale za jebance, idemo dalje. Gospodine Matijeviću, idemo mi na stvar. Normalno. Pozorno, pažljivo slušajte, teško nije kad lijepo razmislite. Prvo pitanje. Razlika između homo sapiensa i homoseksualca je A. u spolu, B. u intelektu, C. u splodilu, D. u domovini. Na vama je da razmislite. O, da vam pročitam još pitanje jedan put. Razlika između homoseksualnosti. Homoseksualica i homoseksualica je usplovilo... Molim vas, što je to homo sapiens? Ja znam šta je homoseksualica, ovo ti ovo ne znam. U stvari ne znam, nisam ja taj. Pa probaj razmisliti, raščlani na slogove. Pa ćeš doći do zaključka. Razlika između homoseksualisa i homoseksualca je. Homoseksualisa. Nisi dobro pročitao. Homoseksualisa i homoseksualca. To je homoseksualna te. Homoseksualac je, znaš šta je? Pročitaj... Pa evo ti piše! Pročitaj homo sapiensa. Slovo po slovo. Aha. Homo sapiensa. Pa blizu si. Nije sapiensa. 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 Ma kut letiš na taj penis stavno? Ma nije u... Pa idi ti na penis, nemoj. Dobio, nećemo za jebanciju. Homo sapisa. Homo sapisa. Ja evo P, I, E, N, I, sa. A nije. Ali je, ali se zamijenim samo dva slova. Dobio. U splovilu. Šta je splav? Može biti splav na... Jeci, splavilo. Spolu. Spolu, aha. Ko je splavilo? Vidim da ti pomažem, a ne smijem ti pomoći. Jer izgubit ću sve. Intelektu. Ko je intelektu? Intelektu. Pa do. Pa, šta sam rekao? A prije si rekao telet. Splovilo u domovini.
U domovini nije sigurno. A može biti. Samo trebam ja to znaš. Uzmi pomoć. Pomoć, koga zovete? Halo, ima koga? Halo. Nema halo. Nikog. Halo. Izvolite. Čujemo vas, izvolite. Jarene. Jecite. Lijepi pozdrav, gospodine. Vama isto, gospodine. Evo, sjedimo jedno društvo ovdje. Budite ljubazni. Mi jednostavno ne možemo razumjeti razliku između homo sapiensa i homoseksualca. Dajte nam objasnite. A ne znam ni ja šta je. Molim vas. Ne znam. A jel imate kakvu približnu ideju? Jer mi smo zaključili da je to nešto vezano sa životinjom. Objasni čovjek, onda ćete moći pomoći. Evo, to i ja sam kao... Vi ste televizija i vi trebate djelovati edukativno na nas gledatelja. Ali... da nam objasnite. Pa tako i radimo. A kako ću vam ja objasniti kad ne znam ni ja? Ja prvi put čujem se... Da, ali ti moraš pomoći. Susjećem se sa takvim riječima. Ali ti moraš ljudima pomoći. A kako? A im tipu, je ti znaš? Pa šta se prvi... Pa čekaj, je ti znaš? Pa šta se prvi put s Pederom sastao? Ja nikad. Gospodine Matijeviću. Izvolite. Da li ste ikad bili sa muškarcem, to onda znate što je homoseksualac. To znam šta je. Bili ste. A nisam nikad bio. A znam, čuo sam. Ne znam, ja bi vam, evo, mogao dati samo sekundu. Homoseksualac je, jecimo, pedaj. Dobro. Evo, molim vas, Kremena je Mirna Berend, da njoj objasnite homo sapiens. Poznajete, gospođo? Poznam. Samo sekundu. Molit ću, nek se ona javi. Jarane ljubavi. Izvolite ljubavi. Evo, možda ona zna razliku. Slušaj me, oni su bezobrazni. Piše ti razlike između homo sapiensa i homoseksualca. Da. I znaš to ko je homo sapiens? Ne znam. To je onaj koji je normalan čovjek koji je homoseksualac, je Dorino Manzin. On pa ne može, kako će biti normalan ako je homoseksualac? To sam ja, vidiš. Da, homo sapiens si ti. Da. A homoseksualac je Dorino Manzin. I koja je razlika između tebe i njega? U čemu je razlika? Reci, ja ne. Zato što je on, nek mi doljeno opljosti, on je... Peder! Zato što je... Prosti, on je peder. Homoseksualac, ja nisam. Zato što ti imaš ženu, u tome razlog. A on nema. Pa ja opljosti, ja sam susio... Bolje da ću... Dobro, je stariji, ali... Molim. U čemu je razlika između tebe i njega? Pa ja nisam taj, a on možda je. Ja ne, nisam neko dakle, da je on. A, nek mi spolu, ovaj... B u intelektu, C u spolovilu i D u domovini. Nek ajde, mi on opljosti ako se ljuti na mene. Šta će se on ljutit na tebe? On je deklarirani homoseksualac i njemu je to ponosi dika. A ti to nisi. U čemu je razlika između vas dvoje? Pa sad sam vam ja i rekao. Ja imam ženu, a on nema. Pa ja sam vam rekao u čemu je razlika. Aj Tarzane, nemoj se sad petljati, sad pametan. Čekaj, da, pusti njega. Šta se ti... Pa ja pomažem samo. Šta nisi ti... Aj mi daj odgovor, aj, Marko, ako pomažem. Evo, Marko te zove. Ne smijem ti ja da odgovor. Marko, mirno. Daj, izvolite, gospod. Jarane, jedite. Pička Mustrinina sigurno nije u domovini. U domovini nikako nije. A može biti homoseksualaca ima u domovni pun kujac. Da moja ovako bi pljost. Može i domovna biti. I? Pa ima li kod tebe u doma? Nema. Ali tu ne piše u domu, tu piše u domovini. Dobro, izpričano. Dom i domovina dva jazuća pojma ko Jaljan i Tajzan. To ti je isti kojac. Gdje... Kad ti mene učiš? A gdje je dom veći domovine? A luđaka. Dobro, tebi nije. Dobro. Ti si do te penas, tebi nije.
A ti nisi, ti ćeš me učit da ti nisi. Ja sam rođen iz Zagrepća. Jesi, ali u... U Ilici sam rođen. Da, da. Čuo si za Ilicu dok si došao... Ilica 45. 45. Šta lažiš? Sad šomačnu... Ma godina, godina, kažem. Godina. Ilica 45. 45 bila je... godina, da. A nije onda Ilica... Pa 45 broj, da. Pa budaleti. 45 broj, da. Ova je lud, stvarno. Šta ti nije jasno na broj tome? Treba mene malna i napravit voditelja da ja tebi postavljam pitanja. Pa bi onda ti vidio. Ti si za to talentiran. Ja iz glave, meni ne treba ovaj. Ti si glup, ti si preglup za voditelj. Gdje ti znaš, hoću šta ti ja kažem. Izvolite. Hoću šta ti ja postavim pitanje, odgovoj mi ja gdje si. Voditelju, ne možete vi, vi ste tu da pa onda, odgovarate. Kaj? A ja sam da postavljam pitanja, vi radite za novce, za milion, osvajate, još malo, dobit ćete milion. Aha. Ne mogu ja diskutirati sa svakim kretenom. Kreten si! Pa zašto slušaš onda kretena? Zato što te moram slušati, jer si kreten. Imaš telefon. Halo? Halo. I nemoj me više nikad to ječ. Čujemo vas, izvolite. Jarane. Molim. Mogu ti nešto reći, ali da se ne nađeš uvređen. Jeći, neću. Kad ćeš doći u Hadžiće, materi i čači na grob? Prije svega ja nemam u Hadžićima ni materje, ni čače. Imaš onda ti, ne znaš, oprosti. Nema, gospodine, on uopće nema tatu. Ja imam materju Sesvetama zakopanu. Gospodine Djagi. A tata je en. A ti šuti. Halo. Halo, Jarane. Izvolite. Ovako, nene se ti zajebava, točan odgovor ti je B u intelektu. A ja sam mislio isto to. Ne, ja bi rekao, ajmo pola i pola. Pa što znači u intelektu? Evo pola, pola. Zato što sam pola, ja pola. Intelektni od tebe. Može i pola, pametni pola. I u svemu bolji sam od tebe. Izvolite, pokažite to. Evo pola, pola. A ono što sam ja mislio mi... Ovo bi svaki kreten sa pogodio. Aj ti kretenu pogodio. Ja nisam, ja sam voditelj. Pa ne odgovaram, ja pitam. Reci sad, se ključi. Intelektnu. Moj konačan odgovor je intelektnu. Bravo. Intelektualac i dobar si. Ne smijem ti nešto reći, ali idemo dalje. Vijesti, panorama, spektakli, plus sport i prilog zabavnik. Nedjeljni Jutarnji. Enigmatika, humor. U središte zbivanja vodi vas vaša i naša Slobodna Dalmacija. Evo, dragi prijatelju, sad jedno... Nisam ja tebi prijatelj, jedno ja pitanje, prijatelj. Prirode i društvo. Ja sam prijatelj za tebe. Svi su prijatelji koji sjede nisam preko puta mene. Nisam ja za mene. Tebe prijatelj, ja sam kretelj. Pa makar bio i kretelj. Drugo pitanje. Samo ti zajebaj. Drugo pitanje. Samo ti zajebaj. Je Rebica Normalis na deratalici su jeli. Pod A, sirovu, B, mrtvu, C, živu, D, dektariranu. A šta je to? A šta? Šta? Sirovu, vi ste tu da odgovorite. Živu, šta? Šta? Hljanu, životinja? Evo sad ćete, evo sad ćete lagano pročitati. Pa daj mi odgovori jedno. Jerebicu normalis, jerebicu normalis,
na deratalici. Deratalci, ne na deratalci su jeli sirovu, a, znači, de mrtvu, nju su se jeli. Živu, de deteriranu. Normalno da su nju jeli. Aha. Dekadriranu. Dehidriranu, ne, ako nisi razumio. Ne jeti su. Ajde, Jarane, pročitaj ti. Pitanje i odgovor, Jarane, pročitaj. Ne daj belju su. Šta je to? Šta je to? Koja je to ječ? Pa kaj me zajebajete? Na vama je. Subote i u subote. Šta znači ova ječ? Ne, moje nije da odgovoram. Ova druga. Vi? Šta? Pa da mi objasni, pa čovječe. Pa ne mogu ja, ja ne smijem. Pa kak? Pa nemoj je s time postavljati pitanja. Onda bi znao odgovor. Onda bi znaš odgovor. Svašta. Ja sam to učio u školi, ja to znam. Mislim... Neću pričati. Jarane, molim te, pročitaj pitanje. Jarane, pročitaj kod cijelo pitanje. Pa ću shvatiti o čemu riječi. Dehtiljijanu. Šta je dehtiljijana u pičku materinu? Pročitaj samo pitanje. Neću! Pročitaj mi ti! Ja sam ti pročitao dva puta. Molim, pročitaj ti, bar treći. Idemo iz početka. Ja jebicu ne utalis, ne da ti traju. E, je ti mene zajebajš? Ne, ja vodim, mislim, ja se ne smijem te, vama. Ja smijem sebi, pa imam pravo da se ne smijem. Evo, to ajde si kjete. Pa, čitaj, da znaš ko, šta pričaju čitaj, o tebi, čitaj, po gradu. Ja čitaj, ja ću ti legano. Neću. Pomagat ću ti. Neću. Idemo zajedno. Ja, re, bi, cu. Ja rebicu. Ponovi, Jaran. Dehtiljijanu. Šta je to dehtiljijana? Šta je dehtiljijana? Još nismo došli do tega. Daj mi objasni šta je dehtiljijana. Ja ne objašnjam. Ovo znam drugo, ali četko nemam pojma. Šta je? Ja ne objašnjam, ja samo postavljam pitanja. Evo, pročitaj. Pitanja, ja... Dehtiljijana, šta je to dehtiljijana? Nije na meni da je odgovaram. Na meni je da je da... Dehtiljijana je hljana. Evo, kaj se smije? Šta je sad smiješno? Pa ima da upravo da se smiju. Pa smijte pa se, jebite se. Pa tu se zatrčavaš, promisli malo. Dehtiljijana, šta je dehtiljijana? Pa nemoj mene pitati. Pa tebe pita, ti si postavio pitanje. Pa, koga ću pitat, pa, mog čaču? Pa ja, ako bi ti odgovorio... Pa koga ću pitat, tebe ili mog čaču? Pa... Kaj me jebeš? Pa ne, pa ti si... Išao u školu, trebaš znati, ti si došao najbrži. Ja ne znam šta znači ovo dehtiljijana. Pa ja ti dižeš novce, ne ja. Ja ti ne mogu pomoći tu. Kaj me jebeš? Pa nisam li ti nosiš slovo da ti ja pomažem. Pjavi se pametan, a nemaš, ne znaš dalje od nosa. Ja ti ne mogu tu pomoći. Ja ti postavljam pitanje. Dalje od nosa ne znaš. Ja ne izvolite vi. Postavljeno pitanje, odgovorite, vi nosite pare. E, hoćeš se smijet, hoćete da ja šakom odalavim. Nemo mene jeba, nisam ti ja laki i osada kompanija. Izvolite, Jelene, pročitajte pitanje. Nemoj se zajebavati sa mnom. Izvolite, pročitajte pitanje. Neću. No, vaše očite nećete. Neću. Pročitaj pitanje. Ha? Piše dehtiljijana, šta? Ne, pročitaj, molim te, nije kako veliš. Čitaj slovo. Dehijizijana. Dehijizijanu. A? Pa daj, neću. Jarane, molim te, pročitaj. Jer dehijizijana. Da. I šta to znači?
Daj, pročitaj pitanje što gledaš njih. Pitanje, ne odgovore, pitanje pročitaj. Neću, čitaj. Može pročitaj. Ti si, jesi mene nazvao kreten, onda čitaj ti kretenu. Ja sam kreten. Ođe... Čitaj kretenu, ja sam nemam pojma. Pa ja sam ti čitaj pročitaj. Kretenu. Ja sam ti pročitaj. Ja sam kreten za tebe. Ja to nisam rekao. Pa ti si... Sad si jeko, koga ti zajebaješ čoveče? Evo, počitaj pitanje, evo. Neću! Ovo je tako lagano. Je, lagano. Pet, šest puta je ovo bilo pitanje. I nikako shvatite, ja ga pročitaj. Kad pročitaš pitanje, znači sigurno odgovor. Na glas. Ne utaj ti su. Si, si, su je, ne utaj ti si. Pa nemoj žuriti polako. Počitaj od početka od jerebice. Ovo drugo, ova druga ječ moglo bi ječ da su ovi ne utajiti ječci. Neke životinje, kad su jeli jajebicu. Pa pročitaj od početka. Pa vašu kujac, nemoj me jebat. Pa kaj zvuk. Mene jebeš? Jajebicu su... Jajebicu... Cu, normali ti si. Samo ste svi dok te ja šakom ne opalim pjeko zuba pa ću svit. Voditelj je zakona zaštićen. Koji je rebica? Ne, a to ja... Ne, ovci ne smije upuzati. Ali si. Ne traži pomoć okolo. Ne. To si učio? Ne u... ne antajiti su. To je neke životinje ću jeli ga jebicu. A kaj se smiješ, je? Šta se... Ajmo konačan odgovor živu. Neću dalje iću. To bi ti bila najlakše. E, moj konačan odgovor živu. Ali ne. Imaš pomoć. Imaš neću. Da me zajebaju koji ti. Joane, koji ja, vi. Ja. Kako vas samo nije stid. To sve ko... Ja sam jeko. Ko se meni ljuka. Da Bog da svima gonje bilo. Kako ja izgovaljam vi, da Bog da, o, ne, nikako ne progovorili, to vam ja želim, tebi i svima ostalima. E, ko se meni juka? Ja ti se ne jugam. Dobro. Samo stici. Evo, imaš telefon. Neću. Halo? Halo. Halo, dobar večer. Dobio večer. Jarane. Jeci. Pa te taj Tarzan, šta on tebe pravi kreteno, ti si za njega Bog. Je. Pa normalno da sam doktor nauka. Jesi. Pa doktor nauka. Ovaj kretenčina. Vljato je 100 puta bolje go vodio. A ne ovaj. Ja sam završio... Ovo je džublje na džublje. Ja sam završio fakultet. Ma ti si kujac završio, cijelo ti moj kujac završio. Elektrotehnika. Je, ali u kuću malo. Kreten. U Selskoj. Da, jesi. U Zagrebu si došao poslije jata, majmune. I ne selji. Halo. Nego... Pobjego si iz Bosne. Nego što sam prirat. E. Ja čujem od zvote. Jarane. Molim. Jarane. Jeci. Pa ti njega šakom u glavu. Pa to će mu i bit.
ovo je neki nasilan. Pa normalno da je nasilan, ni ja ću biti nasilan. Evo ti jedan miroljubiv. Halo, evo tebi jedan miroljubiv. Sad misliš da sam ja glup, da ne kužim. Ono otišao je miroljubiv. A smiješ, a? Ideš kad meni pod buku, a? Ne, ne, ja sam ti pod buku. Da. Smiješ se sad. Halo. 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 Dobio večer. Dobro večer. Ova, Jajane, oni tebe jebu tu, ne? Pa znam da me jebu. Ajmo pola i pola. Pročitaj gospodinu pitanje, kad je fin bije prema nama. Pročitaj mu ti. Pa ne, ja ne odgovaram. Daljik Filipović... Nije, Jajane. Čuješ se? Čita. Nemoj čitat pitanja. Halo? Nemoj čitat pitanja, on te jebu. Nemoj čitat pitanja. Daljik Filipović svakom gledatelju pročita pitanje, pa onda postavlja... Onda... Čega? Onda on... Ova... Ko odgovara, onda on... Odgovara. Skoncentriraj se malo. Skoncentriraj se ti. Ovo nije Filip Tariković. Ovo je noćna mora. Neko malo gleda nas, pa će i on doći ka sebi. Evo ti još jedan miroljubivi. Evo ga tebi. I ovo da si mi zadnji puta rekao da sam kreten. Halo? Ja tebe nikad nisam vidio. Dobro večer. Halo? Dobro večer. Odgovor je pod B. Jarene. Pod B? Da. Da. Što piše pod B? Dehijijanu. Kako? Dehijijanu. A je? Kaj? Kaj se ti smiješ? Stvarno si kreten, pečku matenu. Ajmo pola i pola. Halo? Čekaj malo, imaš još... Halo? Imaš prijatelj. Halo? Halo? Gospodin Jaran? Jecite. Jarane, doktore nauke, recite tome mladom gospodinu koji se izdaje za Tarika, da on nije Tarik. Prepoznao sam, ovo je Ante Kovačević. Ajmo pola i pola. Pa... Pola... vaš pola glave je tu, pola ne vidim zbog smetnji na televiziji. Da. Kakve imate smetnje, gospodine? Izgleda da ti ne vidi samog sebe, prijatelju moj. Laku noć. Alo, Jarane. Jecite. Alo. Evo, tu sam. Alo. Da, tu sam. Jarane. Tu sam. Čuješ? Čujem. Jarebica normalis. Neandertalci. Su jeli, a znaš šta su neandertalci? Neke životinje. To nisu životinje. A šta su? To su ti ljudi koji su živjeli u špiljama nekada. U 15. vijeku. Joj, da nije čovjek jeko, ne bi ti znao. Što nisi prije jeko? Znači, jarebica normalis, neandertalci. Su jeli sirovu, mrtvu, živu i dehidriranu. A znaš šta je dehidrirano ovo po četiri? Znam, kad ostane bez vode. E, tako je, vidiš. Ko ti je to rekao sada? Nije niko. Ja? Ne, ti, Jeko. Ode nisu ni... Čuješ, onda su jeli, jesu jeli sirovu? Nisu. Živu nisu. Ne, ni mrtvu. Trebali su je ispeć. E, a to tebi neko govori tamo. Evo je zajebavati. Ne govori majke mi.
Ja znam, ali mi ne mogu reći, gospodine. Mi se mučimo. Ovo je stvarno pitanje. Mrtvu su jeli, nisu jeli živu. Dobro, ako su je zaklali, pa je ispeli, ispekli, onda mrtva. Ne miš pogađati, moraš znati točan odgovor. Neandertalci nisu živjeli u špilji. Živjeli su u špilji. Živjeli su u špilji, pardon. Dok ti on nije ali lijepo, nisu, nisu ni... Nisu pekli. A zašto nisu pekli, jel znaš? Zato što nije bilo vatlje. Nije bilo šibica. A ćeš mi ti jeći. A nisu mogli kamen od kamen ko pljačovjek. Ne, pa... Ne, ne. To... Nije bilo kamenja onda. Ne, nije, moj. Sve polja. Luđak. Ni za lijeka kamena. Jesi luđak. Vidi se, evo, evo, mog voditelja koji nema pojma o životu. Se more povuk, onda je kamen počeo. Evo mog voditelja koji nema o životu pojma. Jel ti znaš kaj se povuklo more? Pljesak. More kaj se povuklo. Kaj? More. Kada je se more povuklo? Ne znam. E. 13. stoljeće u Panajskoj nizi. E. A jel ti znaš, kad te ja, da te ja pitam? Pitam. Ko je izmislio prvu šivaču mašinu? Odgovori mi! Ja znam! Sigurno je tvoj tata bio krojač, pa to znam. Moj tata u pičku, u kujač, znaš. Nemoj mog tatu spominjati, jer ja tebi spominjem obitelj. Pa ne, pa ja... Pa mi odgovori, kretenu. U ovoj glavi ima dosta mozga. Pa ne, ja sam mislio koji je to bio... Odgovori mi to! Ko je izmislio... Pa ko je bio tata te mašine? Singejicu mašinu. Šivaču mašinu, ko? I imaš, koje godine? Imaš otac domovine, imaš... Ne! Ne! Odgovori mi pa... Ja te poljubim u guzicu pred svima. Hoćeš da ti odgovorim? Hoću. Gospodin Singer. Jer sama mašina kaže Singerica. Ne! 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 Mašinu, ja sam rekao mašinu, ne singeljicu, već mašinu. I koje godine? Ko je izmislio? Ja znam. Odgovori mi. Hoćeš ti kupiti mašinu? Ne, ne, pusti mašinu, općenito šivaču mašinu koje je izmislio. Ovdje mi, Dragane, ne govorimo od mašina, ovdje govorimo od jerebici. Idemo na sržadove. Pa si, kad si tako pametan. Ako hoćeš, izmislio je Nikola Tesla. Nije istina, Nikola Tesla, ja je struju izmislio, kretenu. Bravo, promašio sam ja. Ali da. Idemo mi na naše pitanje, doćemo na to pitanje. Evo, ne znam. Idemo na jerebicu. Ja znam ko je izmislio. Nemoj ti meni iz pitanja, jer tu nemaš dobiti lovu. Pa jerebica. Kad si klub, a meni prijaviš kreten. Prijaviš me kretenom. E sad vidiš kako ti meni govoriš kreten. Ne. Ne, rekao ja sam što je. Glup, pa isto kreten. Ti, isto nije ti je to. Isto ti je. Ja nisam završio školu u popravnom domu, izvini ti to. Evo jebo idemo na pitanje. Tebe bljaco u glavu, a ti njega što ti on jeko. A ti nazovi, hoćeš bljoj telefona. A nisam uopće njega vidio. Hoćeš nazovi... Hoćeš da ti... Nisam njega uopće vidio. Bljoj telefona Kemala Malovčića. Kemala Montena, pa nek ti on jekne. Šta će meni da u Sajajvu nema. Evo. Nema kopljavnog doma. Mislim baš da je on na telefonu. Halo. Halo. Evo, čujemo se. Dobar večer. Dobro večer. Gospodine Jarane. Jedite. Je li mi možete pročitati pitanje ukratko? Pročitaj Kemalu. Morteno. Ajde, Jarane. Šta, ko to laje?
što ti laješ? Evo, pas mi laje, ajde. Evo i psi nam se javljaju. Dajte mu Bucija, možda će on pomoći. E, nemoj mene zajebavati, pa ja se osamanju tjebavu pas mrtvu mate. Čujemo vas. Nemoj me jebat. Čujemo vas. Ovo ti je zadnji put. Čujemo jasno vas. Halo. Čujemo gospodin vas. Jaran. Neću, nek vam gospodin voditelj, on je plaćen za to, nek on pročita. Molim vas, gospodine Jarane, pas mi se buči. Ja ne znam čitati. Evo, vidite se. Ne, neću. Neću. Pa on je školan, možda će pomoći. Neću. Pa pas je školan. Pa ti si pametan. Ale, čujemo vas. Ti si pametan. Gospodine Jarane, ne znam što najosnovnije pitanje. Čujemo vas, izvolite. Moj pas kaže da je odgovor D. Dehidriljanju. Ne. Dehidriljanju. Ne. Aj. Šta se ti javljaš? Ajmo pola i pola. Evo ti pola. Moj konačan odgovor mrtvu, ajde. Šta? E, vidiš tako. Treba poslati. Idemo dalje. Idemo pepe. Vijesti, panorama, spektakli, plus sport i prilog zabavnik. Nedjeljni Jutarnji. Enigmatika, humor. U središte zbivanja vodi vas vaša i naša Slobodna Dalmacija. A ja to mogu. Evo, Jarane, mi prelazimo na treće pitanje. Samo se zajebaju. Vodim te u Zagorje. Direkt Zagorje idemo. Treće pitanje. Krapinski čovjek lijekove je uzimao. A. Intravenozno. B. Oralno. C. Banalno. D. Analno. Intravenozno. Kako? Intaj aj avazano. Pa majmune je piše intaj avazano. Gdje si to pročita? Je piše majmune kjetentino. Manda daj potjejaj ovo u pičku matenu sve. Dosadjiva mi. To je skamer. Šta se smiješ koju pizdu matenu? Kaj je? Dobio. E, odjebi za sva vjemena, ali najozbiljnije ti kažem. Odjebi od mene. Kako se to vraćaš? Gledajte, ispu. Češće da ništa ne vrijedim. Te... Ovo bi svaka budala zna. Jednostavno. A ti znaš? Pa nije moje da... Pa nisam budala. Znači ja sam budala. Ma ne, to je tako u žartonu se veli. Pjesnički. Ne. Ko ti budala? Da si budala ne bi sjedio tamo. Anti-avanzano. Da, pa piše anti-avanzano. Gdje si naš anti-bog? Anti-jo. Anti-jo. Gdje piše? An-t. Gdje ti je a? Majmune. U
Gdje ja? Evo. Ajde prste nađi, gdje ja? Ej, što žuriš? Gdje ja? Interamanta. Eto, vidiš da nije bilo. I kad se nasmijem, ti kažeš, e, vidiš to. Ovo bi naši kamermani znali od prve. Interavanzano. Kljapički čovjek lijekova je uzmo. Interavanzano, analno, ojalno, banalno, analno. Banalno. Što je banalno? Što ti misliš kako je to mogao Zagorac uzmeti? Ovo nije ništa u jedu. Ovo... Znači ništa nije uzimao? Ništa nije. Nije uopće uzmo lijekove jer Zagorac ne uzima lijekove. Šta ti ništa uzima? Oni uzmaju samo gemište. Halo? Probat ćemo nekog Zagorca da se javi. Hajmo Zagorci! Imam ja jednog... Ali samo oni koji znaju. Imam ja jednog dobijog prijatelja Zagorca. E, možda se on javi. Ko je taj? Možda se javi. Zna on ko je. Neće, on spava sad. Ko sigurno, sigurno. Ko mrtvac. Bivši muljak. Ovo sigurno se Girmišta na... Zna on. Je. Znaš ti na koga ja mislim. Aha. Halo. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Jaro, jes ti? Jesam. Kak? Evo. Evo vidim da te on tamo... Henry. Dobio nek. Je mi moje s pomoć ili ne? Pa reći kako, Jaro? Pa pogod, daj mi pjepojući ovo, kako je čovjek, kako je zakljapinski čovjek uzmo lijekove. Išao je, ušao mi bravo ljeske, znam. Intervezajno, ojalno, banalno i analno. Analno nije. A moguće. Moguće da je stavio čepiće. Halo. Halo, čujemo vas, izvolite. Halo. Evo jedna dama. O, dama, izvolite, gospodića. Zvala je radi mene, ne radi tebe. Ja ima veliku majku, evo vas. Halo. Ona te uzbuđi, jel? Ali, vidiš kako je jadi tebe, pa je pobjegla. Ali vidio si kako... Pjetenčino. Jesi vidio kako sam bio mali? Jesi vidio? Vidiš kako je ja tebe pa je pobjegla. Evo ti na vezi. Evo nije pobjegla. Halo. Ja, vidiš? Halo. Da, izvolite. Da šta je za te Jarana, vi ste svi ono jadnici bu. Pa normalno, dobio ste jekve. A ne, osim Malnaja i pojedini. Ni jedan za pamet nema više od njega. Kako je smjestra motala. Jesi čuo šta ja? Pa ne govori meni to. S vama svima. Ona je rekla radnicima. Ne, ona je rekla šta zezate jajana osim, nemate pameti niko osim mene. Osim Malnaja. Ona je rekla radnici... Zrca, ti meni nemojiš cipele ove, cipele. Nisam ja. Nego ko je rekao? Evo vidiš. Cipele mi ne vidiš. Pa najpametnije jaran od svih vas. Evo vidiš. Vidiš da smo mi radnici. Evo, sad, zato je, vidiš koja je ljubo moja džambo, izbacio je, izbacio je, kad nešto gospođe, pozitivno, gospođe, još tu, kad nešto pozitivno, još je gospođa na vezi, za mene onda izbate, nije za tebe, za mene to bi, halo, daj, čujemo vas, izvolite, jesi ja čujem s vama, ali se vi sa mnom čujete, čujemo se, vi, mi s vama i vi s nama. Šta hoćete, koja je nagrada da odgovorim na ovo pitanje?
Ostavte u svoje podatke u jezi. Oralno i kako. Pa se vi se dogovorite. Krapinski čovjek nije uzimao lijekove. A je, to vi mislite, gospodine. Gospod, su... misli, kako je lijekovi onda u ono vrijeme? Gospod, ajmo jaj ti jednu stvar analizirat. Trava je raz, ajmo ga, gospodine. Suti. Nema čovjeka koji nije usmo lijekove. Bilo kakve. Prema tome, mojo je i krapinski čovjek. A na kraju su krajeva što se vi rekli, čovjek, taj krapinski čovjek nije uzmo lijekove kad nije imao ni kako treba da se obuče. A je trava je lijek. Nije bilo apoteke. Trava. Ljekovita trava. I šta misliš? A gdje će trava bit kad nikad vatre nije bilo? Pa onda bi izgorila trava, kakva vatra. I ti znaš ko je našu vatru i kako? Ma nemoj sad, mi smo trajali. Pa krapinski čovjek udajajući kamen od kamena, jesam ti to objasnio? Dobro je, ujasnio si. On je udarao flašu od flašu. Halo? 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 Čujemo vas. Jeću te, gospod. Halo? Halo? Ej. Da. Ej, Arane. Da, jeću te. Halo? Da, jeću te, tu sam. Slušaj, ako razbiješ ovom Tarzanu pičku kod Hampija, te čeka 500 kuna. Neću. Ja nisam nasilan. Hampi ne radi, gospodine. Ja nisam nasilan ko vi, gospodine. A i ne trebamo 500 kuna. Halo. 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 Jarane. Da. Ti si gospodin čovjek, nemoj ti njega udarat. Ti si puno pametniji od njega. Jarane, ti si Bosanac, zato si ti tako i pametan. Čujte, gospod, neću od svašta juke prljat. To je banalno. Banalno, da. Što ste i Bosanac. Halo. Halo. Jarane. Da. Pa nije bilo lijekova u ono vrijeme dok je bio pračovjek, evo. Pa. A ne, gospod, oprostite. Ovdje se radi o krapinskim čovjeku, a ne pljačovjeku. Pa krapinski čovjek samo nije... Samo malo. Imaš dva pojma. Krapinski čovjek i pljačovjek. To su dva čovjeka. To su dva jazica pojma. Je li... Ali ja vam sad ozbiljno, gospodo, kažem, ima jazike, krapinski čovjek i pljačovjek. To je jedno te isto. Nije isto. Kako? Ne. E onda si, stvarno. Halo? Halo. Halo. Arane. Da, izvolite. Kako su? Ma dobio, daj mi pomozi, ako nećeš, ne mojaš. Haro. Jeci. Jajane, slušaj. Da. Zajebi sve ovo. Zajebi sve ovo. Ja sam te najviše volio kad si voditelj bio. I to je najjača stvar. Ti si za njih Bog otac, pazi. Zajebi sve, molim te, sredi s malarom da opet budeš voditelj. Molim te, ti kad si išao kod Sanadera. Ne može, gospodine, ovo je digitalna televizija. Ma kakva digitalna, čoče? Pa Jadjan je za vas Bog otac, halo? Pa Bog otac, čoče, pa on je čovjek izmišljen za ovo. Ovog si platio, ovaj s tobom radi sigurno. Da, ovog sam potplatio. Jadjan je prvi u Sabor ušao, halo, pa tebi je Sabor, čovječe, pokazna zamjenica. Znaš ti šta je to Sabor, čovječe? To je isto bilo banalno.
Pa Jaran je Bog otac, čovječe, šta ti je... Samo ću ti zabraj. Jaran je razbij sve to. Sve je razbij. Halo? Ovo nije silenčijski kviz, gospodine. Ovdje je potrebno znanje, škola i tako dalje. Eventualno popravni dom. Halo? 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 Joran. Jeci. Gleć, ja zovem gore tu za Zagorja. Evo. Da, evo mi se. Eto, uve tu tebe samo te hoće zbuniti. Podjebavate. Ti znaš da ti to sve znaš. Ti si bio sa Sanaderom, ti si bio sa svima. De, evo, kad bi... ovdje pusti s kim sam bio, odgovori mi, hoćeš mi pomoći ili nećeš? Ma dobro. Kad to ovi hoćeš... moji neće slušat. Ma dobro, onda reci si banalno. Tu ti je to puste točni odgovor. Banalno! Ja. Banalne. Mi, Zagorci, sve pijeme banalne, ništa druge. Izmimo ga, na. Uzmimo ti, vjerim. Banalno ti je točen odgovor. Nema druge. Teško je. Ajde. Halo? Čovjek ti rekao, ajde. Banalno. Prihvaćaš taj odgovor, tako je. Aj moj konačan odgovor, banalno. Tako je, bravo. Vijesti, panorama, spektakli, plus sport i prilog zabavnik. Nedjeljni jutarnji. Enigmatika, humor. U središte zbivanja vodi vas vaša i naša Slobodna Dalmacija. Jerane, evo, molim te, ti pročitaj sam ovo pitanje. Evo, da ja nisam kriv. Kako ti je to pitanje, gdje njima njimi knjize je? Ko? Ko čemu, kuda čega? Lobađenom. Ježeju. Labađenom. U labađenom. Gdje labađen? Labuđem ježeju. Ja. A kvaju u potoku u tabini. E, to je... Talentiran si dosta, vidim. Tabeni. Šta dalje idem? U tabeni. Šta je to tabena? Gdje u tabeni? Gdje viš tabeni? Toj beni. U toj beni. Čega tu beni? Ti samo tarveni. Tarveni spominješ. Gdje jeba jebi, gdje za jebi? Ajde, kad si tako pametan. Ja mislim u potoku. U potoku? Pa da. Riba u potoku. Čekaj, kaj? U potoku nema riba. Potoka. Nema u potoku riba. Budaletina. Potočić riba. Pa nema grize u potoku. Grize u potočić riba. Grize ribi riba. Nema u potoku riba. Majmune. Slatko ali je plitko, ne može i riba. Pa nema veze, ali ima. Evo, otiđi u Maksimi, tamo gdje smo mi imali onaj kajak, pa ćeš vidjeti koliko ima riba. To je umjetni potok.
Budalo. Kaj ćeš ti mene učit? U potoku nema jiba. Taj potok nastaje otapanje snijega na Sljemenu. Nije istina. Taj potok i dan i po ljeti i po zimi je pun vode. Jer smo mi po ljeti išli zato što, na... Zato što je bilo puno snijega. Znaš i umjetni snijeg. Jo, kako si... E, Tajza, ne molim te, pa nemoj me ljutiti, jer ću te stvarno... Pa kako, evo, nema snijega, skijaju se. Stvarno ću te lupiti. Pa vidi, ima snijega? Nema snijega, skijaju se. Vidiš, umjetni snijeg. Stvarno ću te lupiti. I taj se polako topi. Mjesecima se topi. Zato je taj potočić. A može ovdje biti u svakoj, u svim odgovori svi. U Labuđenom, to je uvijek u Labuđenom jezeju, u Akvaju, u potoku i ovo četvrto. Može isto. A šta je četvrto? Tujbini. Čega? Hobotjane, šta to znači? Hobotnice, da. Ovdje može biti svugdje. Može. Ne može u Labuđenom jezeru kad nema jeba. A može se koja zateć. Kako nema u Labuđenom jezeru jeba? Po čim se labudi hrani? Logično da se hraniš čime? Bum! E, stvarno. Ti će se... A rekao si da se ne hrani? Galebi se ja ne jebam, a ne labudi. Na moru. Ali u potoku, u Labuđu i jezeru... Halo! Halo! Gdje jiba jibi krize jeb? U Labuđem ili gdje se? Reci, u vodi. Halo! Hidiocentrale, aha! U tujbinama hidiocentrale. Konačno se skuži. Evo ti telefon jedan. Halo? Pod de ti je odgovor? U Akvaju. Ne može biti. Pa rekao de. De. U tujbo. B rekao, B. B. U Akvaju. Ili de, nisam čuo dobro. Tujbo cent... Pa sad si malo prije pročito. Tujbini hitio centrale. Tako je. Hitio centrale. Evo ti telefon još jedan. Hitio. Evo ti jedan Hepovac. Hepovac, ajmo. Aj odgovori, Hepovci, nek se jave. Vi znate. Halo. Halo? Da. Gospodin Jadran, dobar večer. Dobro večer, gospođo Draga. Dobro večer, gospođo. I lijepa. Kad se ti buniš? Pomogla bi vam. Vječite. U Potočiću sigurno nije. Jer tamo je Zeko, znate ono... Potočić, Zeko, male nije. Zeko i Potočić. Da. Da, to nije. Nego ja bih rekla da je to u akvariju. Jer kad one... Ne, može, gospođo, može, slažem se s vama, ali ne može, recimo, u akvariju može biti, vi kako, ostanite na liniji. Da. Može, ja smatram, ako čovjek ima ako dvije ribe akvariju, u akvariju. One plivaju u okrug i jedna drugoj grizu, ne. A u četvrtastom?
Ne, u četvrtastom ne može. U glave si grizio. Samo u okruglom akvariju. U četvrtastom onda glave si grizio. A tatočiću nije, to sam vam rekla, jel? U trokutastom. A zašto ne bi bio u Labuđenom jezeru? Labuđenom jezeru? Da. Pa može biti kad gledaju kad labudi plešu. Znači može biti sve. Kada odgovorni. Oni plešu, onda se ribe zbune, pa možda i grizu repove, može biti. Odjebi od mene. Gospođa je baš draga i pametna. Je, ko i ti? Gospođo, oprostite. Nemojte tako, ja sam vam stvarno htjela od tega pomoći. Dobio, gospođo, ja se ispričavam. Ajde, laku noć. Laku noć. Gospođa je zvala radi mene, ne radi tebe. E, ja ti tebe, kljetenčino. Pa radi mene. Halo? Halo. Halo? Gospođo, znam da ste se zaljubili u mene, ali molim vas, pustite slušalice. Isuse, majko moja. Blokiralo je srce i telefon. Koju je facu vidjela, mogu se misliti. Kaj ti je žao, a? Ni najmanje. Jesi ti vidio mog malog što radi, a? Da. Halo? Zato se nemoj da pričam. Halo? Nemoj da pričam. Upucava se. Nemoj da pričam. Halo? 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 Dobio večer. Jarane, imam jedno pitanje. Izvolite, ako znam odgovoriti, odgovorit ću. Da li ribe piju vodu ili ne? Normalno da piju. Točan odgovor je de. U akvariju. De. Da, kao Dubrovnik. Hidio! Malo prije si znao. U tujbini helektrije. Helikoptera. Hidio centrale. U tujbini hidio centrale. Malo prije si rekao helikopter. Zašto će napijakom tu? Polovi. Polovi ću, da. Ajmo pola i pola. A evo, izvolite pola. Ovo bi svaki znao, svaki bi znao, svaka kretarska bi znao, ali... U tujbeni. Jarene, nemoj zamiriti, ali stvarno svaki bi znao. Znao na što se misli. Neću ga. Neću, vidiš kako ima oči ko zeko. Ma vidiš da... Ne. Nema... Ma ima uši, vidiš, znači ulija i kvučija. Pa ne možeš onda ga zbunim. Ne. Jarane, daj, riješ pitanje. Evo, izvolite. Gdje si zbunio se? Moj konačan odgovor u tujbini hitio centrale. Bravo! Se jedino mogu gristi. Kretenu jedan, vidiš ti to. To si odmah trebao reći. Idemo PPP. Evo ti zajebaji.
Dok te ja šakom među jogove, onda svitko je prijatelj.